ono što Ministarstvo odbrane stalno čini i ohrabruje lokalne samouprave jeste i današnji primjer u Dimitrovgradu, a to je kupovina objekata Vojske Srbije iz master plana. Opština Dimitrovgrad je kupila jedan naš objekat koji je stoji od 2006. godine napušten, pritom nas jako puno košta čuvanje tog objekta stražarska služba. Kupili su 1300 hektara i 1,3 hektara sa 17 objekata 400 kvadrata gde žele da naprave azil za pse i čini mi se azil za pse i skladište skladi, da. Tako da drago mi je da će da plate jednokratno Vojsci Srbije to jer mi to upotrebljamo za stambeno zbrinjavanje pripadnika Vojske Srbije i tako da, evo, polako je taj master plan sprovodimo delo sve više i sve bolje sa lokalne samouprave. Tako da i današnja poseta, pored privremenog prihvatnog centra, jeste i poseta opštini. Primer dobro saradnje. Tačno, primer dobro saradnje. 2.600.000 dinara sa PDV-a, tako da je, nažalost, jako jeftino za veliku vrednost. Ali morate da znate da Vojsku Srbije to mesečno košta negde oko 5.000 evra. Samo čuvarska služba koju plaćamo i dnevnice, dolazce, putovanje tih ljudi da bi se čuvali to objekte da ne bi bili rastureni i rastnici. Imeno pitanje, molim vas. Da. Niste nam svaki dan u gostima. Kakva je situacija sa kasarnom u Pirotu? Kasarna u Pirotu vam je živa. Nama su tamo veliki skladišteni kapaciteti. Naravno, ušlo je u plan i za 2015. godinu i za 2016. godinu da se vojska vrati, jer ja sam jednom prilikom u Pirotu rekao da povratak vojske u Pirot jeste još jedna fabrika, još jedna investicija velika. Naravno, procedura u vojci, način kako vojska razmišlja o tome, traju određeno vreme, znači generalštab je taj koji mora da da prve inpute. Surdulice i Pirot su nam predviđene za 2016. godinu, znači da možemo da obezbedimo sredstva, da možemo da te objekte privedemo u nameni za boravak vojnika, ali ona je i u ovom trenutku živa, vi to znate da tamo ima određeni broj vojnika, ali naravno želimo da se vratimo u Pirot.